Dobar dan, dobri ljudi i dragi moji fenomenalci. Ovo je video koji želim da posvetim svim ljudima koji su često okruženi negativnim ljudima. Imam video sa sličnom temom, ali želim malo drugačije da mu priđem nešto me napalo. Mi svi, koliko god pozitivni bili, koliko god bili često i dugo u vortexu, živimo u svetu u kom postoje drugi ljudi koji nisu u vortexu. Kada jesmo u vortexu, nemoguće da ne nabasamo na ljude koji to nisu. Možda se s tim ne slažem. Zato što sam često bila u vortexu i nabasala na ljude koji upravo ni od prilike nisu u vortexu. Ja sam njih privukla ovom idejom zakona privlačenja u svoje iskustvo na neki način. U nekom trenutku, oni su možda posljedice neke misli koja se nije rodila tad, nego ranije, i sve to razumem. Šta se dešava kada se pojave ljudi koji nisu u vortexu u mom okruženju u tom trenutku? Ranije bi se dešavalo da su mogućnosti da moje raspoloženje instant pokvari. I da se jednostavno to na meni primeti. Ne možda toliko iz polja, a nekad često baš upravo iz polja, ali znam po sebi da sam se osjećala loše, da sam svesno primetila kao ovako da mi raspoloženje se samo spušta na dole i kao da više to nije u mojoj moći. Kao da je sad potrebno neko drugi jako raspoložen da dođe da mi podigne to raspoloženje gdje je bilo i pre. Tada je bilo to tako. A šta se sada dešava u takvim situacijama? Ljudi mrače. Realno mrače. I na svakom ćošku mogu da primetim ljude koji mrače, koji kukaju, koji se žale, koji u svom okruženju imaju dokaze za to što se žale, koji često mogu da pronađu u mom životu dokaze zašto bi ja trebalo da se žalim i zašto bi trebalo da kukam. Možda ne kažu da taj tako direktan način, ali vrlo suptilno mogu da primetim da u stvari traže i u mom životu neku bedu, kako bih se ja za nju uhvatila i pridružila se mračenju. Vidim to, primetim, automatski detektujem o čemu se radi i u tom trenutku samo mi se uključi alarm za izbor. U tom trenutku primetim da imam dva puta, da se tome prepustim ili da se tome ne prepustim, odnosno da to nekako izbjegnem, preokrenem. Kad kažem da se tome prepustim, to znači da ta osoba što govori u mom životu ima pravo. Hoću reći, ne izmišlja neke činjenice koje ne postoje, nego govori o nekim realnostima u mom životu koje se stvarno dešavaju i koje nisu vortex nad vortexom, koje nisu srećke. Kica koja nisu upakovana u celofan, stvarno je tako kako pričaju sa strane. Ono što sam ja u tom delu svog života izabrala je da ja to na taj način ne posmatram. Ovo je posljedica hiljade strana knjiga koje sam pročitala i meni se stvorio program, uverenje da je to moguće, da je to lako, da je to moj lični izbor i da to funkcioniše. To je trajalo jako sporo, ali se stvorilo i sad to postoji u mom mozgu. Dakle, ja mogu sve te negativne stvari koje postoje u mom životu, kad kažem negativne, govorim u tom kontekstu u kom to vidi ta druga osoba, da posmatram kao nešto što je dobro. Dakle, ja to ne prihvatam kao da mi prija. To su neke stvari kao što je recimo neka bolest koju imam ili neka financijska situacija u ovom trenutku koju imam ili neka situacija u odnosima koju imam i tako dalje. Dakle, svaki živ čovjek može da kaže da postoje neki izazovi u životu koji su u tom trenutku aktualni. I kod mene također postoje. Ono što se sada kod mene dešava kad pričam o takvim dijelovima života, o takvom trenutku, jeste moj odnos prema njima. Ovo nije prazna priča, ovo je nešto što ja stvarno živim. Moj odnos prema njima se sada promijenio. Nedostatak novca za mene više nije trauma.
za mene više nije razlog da se osjećam potišteno, nije razlog da, ne znam, da mi se pojavi neki fizički nelagodan simptom. To više nije razlog da se tako ja osjećam. U tim situacijama kada imam finansijskih izazova u svom životu, ja ih doživljavam kao kontrast, a kontrast znači da naspram njega postoji nešto sasvim suprotno, što mi dolazi. I u ovoj situaciji u kojoj se ja sada nalazim, znači u ovoj vremenskoj tački u kojoj se ja sada trenutno nalazim, spram te financijske, recimo, situacije, ovo je primjer, ja pokušavam da pronađem dobre strane te situacije. Nekad ih ima samo jedna, nekad nema ni jedna, nego je bukvalno izmislim. Ali je izmislim. I često se desi da i pronađem nekad neku dobru situaciju. Recimo, kada imam financijski izazov i kada ne postoji novac za, ne znam, neko putovanje, ili kada ne postoji novac za kupu nešto što sam naumila, ili ne postoji novac da, ne znam, taj dan odem u rodu, primjera radi, stvarno neka banalni primjer, ja onda kažem, dobro, znači šta, koja je druga opcija da umjesto da odem sad u shopping, šta je to što besplatno mogu da uradim, a u šta, što mi baš prija i čega se ne bih setila da imam novca da odem u shopping. I onda se setim da mogu da pozovem nekoga na Skype i s njim pričam, onda se setim da imam neku zastarelu, onu mirišljavu sveću koja se nalazi na polici već mjesecima, koju nisam upalim i napravim neki ambijent koji u kom deca odlepe od sreće. Ambijent u kom se naprosto promeni nekako atmosfera u domu, počnemo više da razgovaramo, sine nam neki dobar film koji smo planirali da pogledamo 100 godina, a sad nam se baš gleda, i odjednom taj dan postane sasvim nešto drugo. Znači, postojala je mogućnost u nekoj dimenziji da ja tog dana sa jako puno, ili ne toliko čak ni puno novca, odem u shopping i divno se provedem, svašta korisno kupim. Nešto manje korisno, ali dalje lepo i željeno. Ili spram toga ovaj dan koji košta 0 dinara i koji je ispao fenomenalno. Svi su se u njemu dobro proveli, tako da kažem. Ja to sada radim jako često i toliko sam se uhvatila u taj neki... to se u NLP-u zove reframing. Znači, od neke situacije koja ne izgleda loša, pronađem je dobre strane, izokrenem je i vidim šta ja iz toga još mogu dobrog da iskopam i onda tako provedem dan. I sad, pošto sam se ja jako dobro izvežbala u tom takozvanom reframingu svih situacija svakodnevno, svakom danu, ja sada vidim, mogu da primetim da ljudi nemaju taj skill, da, sad opet koristim engleske reči, malo će me ubiti, nemaju tu veštinu da tako brzo i lagodno i bez nelagode u organizmu promene perspektivu jedne te iste stvari. I s obzirom da ja to sada radim, ja sam željela drugim ljudima tako isto da to prenesem i da im kažem da je to u stvari bukvalno stvar pogleda. I odčas posla se preokrene situacija, odčas posla dođu ti novci, mislim, dođu novci, ljudi moji. Ali vi ste protraćili dane i dane ne uživajući u mirišljavoj zastareloj sveći ili gledanju nekog tamo filma ili pričanju sa svojim ukućanima samo zato što ste čekali te novce koji u jednom trenutku dođu i onda bla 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 šta. Odite u shopping i odite u putovanje, to bi se svakako desilo, ali kvalitet vašeg života bi bio mnogo viši da ste vi svakoga dana pronašli nešto za 0 dinara što će vam dići pozitivne emocije probuditi u vama, što će vam poboljšati raspoloženje, što će poboljšati raspoloženje vaših ukućana. To su male stvari i te male stvari čine život. Kao što kažu ovi savjetodavci u modi, da detalji čine dobar ukus, a ne cjelokupno, ne veliki komadi odjeće, nego sat ili minđuše, to je ono što čini dobar ukus. Isto tako, dobar život čine te sitnice koje vi možete za 0 dinara realno priuštiti.
šta se dešava kada ljudi krenu da mrače i kada vidim da me ne čuju? Kada vidim da me ne čuju. Zanimljivo. Ja odustanem. Ja jednostavno odustanem. Neću na silu nikoga da uveravam u nešto što ja dubinski verujem, jer sam i svesna i sama da su ta moja uverenja građena 2, 3, 5 godina. Intenzivno, svakodnevno. Ili, normalno je da ne može preko noći neko odjednom da poveruje nešto što je meni legalo iz dana u dan, jedan vremenski period. To je prva stvar. Druga stvar je, kada su reči koje ti ljudi izgovaraju znatno glasnije od onoga što ja izgovaram, pritom ne mislim toliko na bukvalni intenzitet zvuka, nego ta strastvenost u uverenju, ta strastvenost koju ljudi imaju kada izgovaraju svoje probleme, svoja opravdanja i svoje izgovore je toliko nekad glasno, intenzivno, nekad govorim na energetskom nivou, da nema šanse da ja bilo čime što posjedujem od toliko alata, od toliko NLP tehnika, nadjačam tako nešto. I onda se pitam da li uopšte do mene da ja to i radim, jer očigledno nije da jeste mogla biti. Znači ne mogu i ne želim da se borim s nekim, jer se time borim sa cijelom problematikom, time se borim sama sa sobom i znam i iskustva da neću pobediti i onda naprosto ne vidim razlog zašto bih to radila. Pustim. Znači njihovo je da mrače, moje je da pustim. Njihovo je da mrače, moje da kuliram. I ja to i radim. I onda se često desi da budem krajnje, to tako izgleda, nezainteresovana za nečiji problem. Bukvalno kao da me briga baš za neku životnu situaciju meni drage osobe koja eto se meni poželila za nešto i koja naizgled traži savjet ili rješenje od mene. Ali vidim da to ne radi. I vidim da čak i ako misli da radi i ono što ja izgovaram ne čuje, pa čak i kad čuje, briga je, jer ili u to ne veruje, ili je preteško da tako nešto uradi. I s tim ja završim cijelu priču. Ja se stvarno onda više ne uplićem u to, nego pustim. Ono, možeš birati da budeš srećan ili budeš u pravu, u principu stvarno se svodi na to. Da li ću ja biti, u smislu, u kom smislu srećan? Da li ću biti srećan ako začutim i ta osoba je dalje nastavila da priča? Pa, ne u smislu da me to usrećuje, ne usrećuje me ta kukanje i to mračenje, mene ne usrećuje, realno ne usrećuje me, ali u smislu da ću sačuvati svoju energiju, svoj mir, da neću trošiti nešto na nekoga kome to u principu ne treba, niti traži, možda ga samo još i nervira, možda samo još izazove negativnu reakciju, tako da prestane. I onda malo mi bude žao što ti ljudi pomisle da ih je briga, da pomisle da je mene baš briga za njih ili da me baš briga za njihove probleme, jer u principu nije tako, samo što znam da se s nekim problemima moramo izboriti unutar nas samih. I ako im je u tom trenutku lakše, makar malo što su izgovorili to naglas i neko je to saslušao, ok, ja to uvek uradim. Moja mama meni često kaže da sam vreća koju neko samo onako izbombarduje, okrene se i bude mu lakše, ali meni to više čak i ne smeta. Postoje mehanizmi koje ja koristim da se od takve energije odbranim ili očistim, ja to i uradim. Svaki dan meditiram i stvarno meni je život drugačiji i bez obzira što možda toj osobi deluje kao da sam nezainteresovana, na energetskom nivou sam joj mnogo dala. I to je nešto što se možda ne vidi golim okom, ali ni ja sama to ne vidim golim okom, ali osjećam, znam koliko to prija i koliko je to potrebno ljudima. I onda samo to dajem. Ne dajem reči, ne dajem savjeti, ne dajem predloge, rješenja, ništa to ne dajem. To sam ranije davala i imala kontraefekat. Osjećala sam se stvarno kao isceđena krpa koju neko često kao metaforu koristi dan danas. Nikad mi nije prijalo da se osjećam kao isceđena krpa, a sada kada mnogo više dobijam ljudi koji mrače, mnogo sam svežija, mnogo više energije imam zato što ja to ne upijam.
I tako da ako imate pored sebe osobu koja mrači, znajte da to ne znači da vi niste u vorteksu, da to ne znači da ste vi sada privukli negativnošću nekom svojom, neku negativnu osobu. Na nekom najdubljem nivou energije da, ali to ne znači da na vas to na taj fizički način mora i može, da, može i mora da utiče. Opet je samo na vama na koji ćete način vi da filtrirate sve te informacije, na koji ćete način da se bavite sobom i svojom energijom i kako ćete da pristupate ljudima, kako ćete da im, na koji način pomažete i sebi sami. Eto, toliko od mene u ovom videu, mi se vidimo u sljedećem, a do tada ostanite u vorteksu, čuvajte svoju energiju, podižite svoju vibraciju i vidimo se uskoro.